Mislite li da je lako tužiocu u Pazaru kad pronađe kod dvojice po dva pištolja da mu kaže, ajde sad, sedi ovde i ostaćeš u pritvoru. Mislite da mu je jednostavno? Pa nije. Ali je tužilac to uradio. Tako da, ja sam zaista ponosan na njih. Zadovoljan što se i u ovim predmetima nije pokazivao bilo kakav politički uticaj. Ja mislim da će u okviru nekih predmeta biti i novih saznanja i novih dodatnih iskaza, kao što je slučaj i C Marketa, ali u tome će, kao što je rekao gospodin Miljko Radisavljević, tužilaštvo u narednim danima donositi odluku. A kao što ste čuli, biće realizacija pre nove godine iz još nekih predmeta koje je policija upravo završila.